Evo, kolege Bačevca nema više tu, ali ispostavilo se da je podnošenjem ovog amandmana podržao ono o čemu sam ja pričala i u raspravi u načelu. On malo pre reče da je od 9 amandmana koje je podneo 7 predlagač zakona, to jest Vlada, prihvatila. Mogli ste baš i ovaj amandman kao 8. da mu prihvatite. A inače ovim amandmanom se traži da se trenutno predviđeno rešenje da se redovan inspekcijski nadzor vrši jednom u 2 godine promeni i da se vrši jednom u godinu dana. Ja mislim da postoji dosta razloga da se inspekcijski nadzor promenom ovog zakona, promenom načina uređenja ove oblasti, pooštri. Pre svega, u do sada važećem zakonu, ovom delatnošću nije mogla da se bavi privatna praksa. Ovom verzijom zakona, privatnoj praksi se dozvoljava da se bavi ovom delatnošću. U prethodnoj verziji zakona, sve ustanove koje su se bavile ovom delatnošću morale su da obnavljaju dozvolu na svakih 5 godina. U novoj verziji zakona ta se dozvola daje trajno, na neodređeno vreme. Znači, ako liberalizujemo bavljanje ovom delatnošću, onda treba da pooštrimo inspekcijski nadzor. Ne možemo inspekcijski nadzor da ostavimo jednom u 2 godine. Jeste ministar objašnjavao u petak ovde da niko ne može ni dobiti dozvolu da se ovim bavi ako prethodno ne ispuni određene uslove. Ja verujem da su uslovi vrlo čvrsti, vrlo dobro propisani. Jedino mi je žao što ne mogu da ih vidim jer su propisani pod zakonskim aktom, pa je sve na nivou vere i poverenja. Ali kako ovo nije politički kontroverzna oblast, već jedna oblast koja je svim građanima potrebna, ja verujem da svi imamo opšti interes na prvom mestu. Međutim, i to me brine, može jedna ustanova u trenutku izdavanja dozvole da ima sve uslove ispunjene i dozvolu da dobije, ali uslovi se menjaju. Sam predlagač zakona kaže da je ovo vrlo oblast sa vrlo progresivnim razvojem. Ja očekujem da se ti uslovi stalno menjaju. Ministar je rekao da jedan od razloga što se neke stvari propisuju pod zakonskim aktom jeste upravo to što se uslovi brzo menjaju i brže se promeni podzakonski akt nego zakon koji mora da ide u Skupštinu. Pa ako već očekujemo tako brzo menjanje uslova, a izdajemo dozvolu trajno i liberalizujemo, uvodimo neverovatno veliki potencijalni broj novih privrednih subjekata na tržištu koji će se baviti ovom delatnošću, to je takozvana privatna praksa, za koju pak, i to moram da napomenem, u zakonu o zdravstvenoj zaštiti, krovnom zakonu koji uređuje oblast zdravlja, u članu 56, u stavu 6, se u stvari privatnoj praksi zabranjuje da se bavi ovakvom vrstom delatnosti, tu se priča o transplantaciji organa, ali je ovo srodna i prilično se može povezati ta oblast. Znači, ako sad pravimo presedan, pa idemo suprotno onome što nam krovni zakon o zdravstvu propisuje, ja mislim da treba da budemo mnogo, mnogo oprezni i da treba da pooštrimo inspekcijski nadzor. Evo, ne mora na način na koji sam ja predložila, a ja sam predložila da bude jednom godišnje redovan, nego evo neka bude na način na koji je kolega poslanik Muamer Bačevac predložio, a on je predložio da bude jednom godišnje. Ali je razlika u njegovom i mom predlogu, jer moj predlog dolazi iz redova opozicije, a njegov predlog dolazi iz redova vladajuće većine. I u tom smislu još jednom apelujem da se predlog
prihvati, to jest da se amandman kolege Bačevca o pooštrenju redovnog inspekcijskog nadzora prihvati. Hvala.